Ok, samo pustim vreme i krećem. Ok, mi kažemo da su građani ti koji održavaju kompaniju u životu, odnosno ukoliko se daje više para kompanijama i one nastavljaju da posluju normalno, a građani ne kupuju njihove proizvode, ne koriste njihove usluge, to je održavanje kompanija na silu, što znači da bi to, taj novac faktički ne bi bio dobro iskorišćen. U suštini, ono što utiče na to da li će građani kupovati ili ne proizvode, odnosno da li će trošiti novac, bitno je da se ekonomija zasniva na uverenjima ljudi. Znači, ako ljudi znaju da ih država neće podržavati, da im ne daje dovoljno sredstava ako ostanu nezaposleni, da im ne uplaćuje novac u slučajima krize, vrlo je verovatno da će oni se radije okrenuti štednje nego trošenju, što znači da će se generalno manje proizvoda kompanije kupovati. Mi kažemo da je okej i da ove kompanije u slučajima velike krize na nekoliko meseci zatvore svoje poslovanje, odnosno prestanu da posluju, jer će njihov pogon ostati, vrlo lako će se vratiti u poslovanje jednom kada kriza prođe, zato što neće biti potrebno da izgrađuju nove zgrade ili bilo šta. Radna snaga će uvek biti tu, odnosno lako će zaposliti radnike ukoliko su ih otpustili. Ti radnici neće imati problema zato što će država nadoknađivati njima, davaće im novac ukoliko su otpušteni. I samim tim, ako tražnja postoji za proizvodima ove kompanije, mi kažemo da će te kompanije nastaviti da posluju. Ako tražnja ne bude postojala posle krize, onda kažemo tržište se menja i na takvom tržištu kompanije koje ne funkcionišu, čiji proizvodi nisu traženi, odumiruju, propadaju i stvaraju se nove koje su potrebne građanima i jednostavno tako funkcioniše slobodno tržište i mi smo okej sa tim. Pretpostavka ove debate je da će sve zemlje, to je da sve zemlje ovo treba da rade. I mi kažemo da je to tačno. I da će u ovim slučajevima, na primjer, iako će recimo neke kompanije stati sa radom, država će sigurno dati svoje subvencije kompanijama koje su od važnosti velike za državu i ljudi nikada neće doći u situaciju da nemaju šta da jedu i da nemaju osnovne životne namirnice, zato što država to reguliše na drugi način. Ovde pričamo o drugim kompanijama koje nisu esencijalne za funkcionisanje države. Takođe, druga bitna stvar je da, na primjer, poljoprivrednici i ljudi koji proizvode osnovne životne namirnice u situaciji kada dajemo pare kompanijama ne daju ništa, zato što čovjek koji prodaje grašak na pijaci nije kompanija i koji hrani ljude zapravo u ovakvim situacijama neće dobiti ništa i mislimo da to treba da se uradi. Dalje, naš sledeći argument je da ovo omogućava veću autonomiju nad sredstvima i veći obrt novca. Ovako, pojedinci će u situaciji kada im se daju sredstva i kada se osjećaju sigurnije, više trošiti. Kao što sam malo pre rekla, ako imaju utisak da će ih neko podržavati, čak i u slučaju da ostanu nezaposleni, vrlo je veća verovatnoća da će trošiti svoj novac, da će kupovati proizvode, stvarati zalihe i sve ostalo, što znači da će država, novac se brže okreće, država dobija porez. Samim tim, kada pojedinci kupuju proizvode, moraju ih kupovati od nekih kompanija, što će indirektno da pomogne kompanijama koje su u tom trenutku od važnosti za pojedince, odnosno koje proizvode proizvode kojim ljudima trebaju u tom trenutku. Ono što je bitno da ako država da kompanijama ako im daje sredstva ili im daje neke beskamatne kredite ili šta god, kompanija će vrlo teško u situaciji krize odlučiti da proširi svoj pogon, da zaposli nove radnike, da proširi svoju proizvodnju, zato što tržišni uslovi nisu takvi. Strah će uticati na njih u svakom slučaju, zato što ne znaju, situacija tržištu je neizvesna, biće vrlo teško, niko neće prihvatiti taj rizik i ono na što bi ove kompanije najverovatnije potrošile svoj novac je da one indirektno plaćaju te zaposlene, ali mi kažemo da i čak i u situaciji da troši istu količinu novca na svoje zaposlene, znači da kompanije
su te koje daju, na primjer, plate zaposlenima, održavaju, ne znam, na silu svoje poslovanje. I dalje mislimo da će ljudi osjećati tu tenziju i da će se jako plašiti za svoj posao i samim tim smanjiti svoje trošenje i da generalno ovo nije nešto što može da se radi dugoročno. Odnosno, država će moći da upumpava novac svojim kompanijama vrlo kratko, posle čega će morati ili da prestane ili da radi nešto drugo. Okay, mi kažemo da je i principijalno treba prioritizovati građane u odnosu na kompanije. Zato što je žrtva građana prema državi mnogo veća nego žrtva kompanije prema državi. Zašto je to tako? Pod jedan, zato što građani, iako plaćaju isti porez, građanima je to mnogo veći izdatak. Kompanije koje posluju milionima, njima je 20% poreza, nije isto kao građaninu koji ima 300 evra platu i koji mora da podmiri sve svoje osnovne životne potrebe i potrebe svoje porodice sa tom platom. Tako da je to građanima mnogo veći izdatak, iako je porez za sve isti. Dalje, čovjek je ljudsko biće, a kompanija je zamišljeno telo, napravljeno da bi ljudi bolje funkcionisali. Znači, kompanija je tu u službi ljudima i postoji samo zbog toga što je ljudi podržavaju i zato nije u našem prioritetu. Sa druge strane, kompanija može mnogo lakše da ode. Pre nego što nastane, ona bira da nastane, da se osnoje, a i takođe bira u kojoj će zemlji da se osnoje, odnosno pre osnivanja zna da li joj zakoni te zemlje odgovaraju, da li odgovaraju njenom poslovanju. Građanin ne bira u kojoj će zemlji da se rodi i da li će da bude podvrgnut njenim zakonima. Građaninu je mnogo teže nego kompaniji da ode, zato što tu se rodio, tu mu je porodica, tu je išao u školu, ljudi ne vole, takođe ljudi se plaše promena, verovatno nemaju ni sredstava da odu, čak i ukoliko to žele, tako da mi kažemo da u ovoj situaciji država, čak i da dokaže opozicija na neki način da je ovo bolje, da je bolje dati pare kompanijama, mi kažemo da je principijalno lošije i zbog svih ovih razloga glasajte OG. Dobro, može što se mene tiče, lider opozicije. Samo još jedna stvar. Kaže neki svoje pesmi. Samo sekund, Đole. Samo sekund. Ajde. Pazite na POI-eve. Znači, ovde pišete u četu POI-eve. To je teško da pratite, tako da preporučujem vam da u nekom trenutku kad dođete POI kažete sada hoću POI od ovog ili ovog. I tako da se na tome završi. Ok? Može što se ne tiče. Ok. Mikri kaže u jednoj svojoj pesmi, u njoj su masažeri i džakuza kada za jahtu sam pukao skoro 500.000. Ova debata i vlada pretpostavljaju da kada građani dobiju 500.000 od države u vreme krize, oni te pare troše, vraćaju ih u ekonomiju i svi se srećno izvuku iz te krize. U stvari, realnost je potpuno drugačija. Građani se ponašaju panično, pare štekaju, dok kompanije, kao drugačija vrsta aktera koja ne može pare da šteka, te pare vraćaju zaista u ekonomiju. Normalno, pretpostavka je da možemo da damo samo jednom od dva aktera, i zato ćemo mi da vodimo komparativnu analizu ovoj debati zašto je bolje dati jednima u odnosu na druge. Prvo, malo analize kako se građani ponašaju u vreme krize. Pogrešna je pretpostavka da su građani ti koji troše ogromne količine novca i čim ga dobiju oni ga vraćaju tako što kupuju neke druge stvari i sl. Obratite pažnju da se pod jedan kriza pretpostavlja da postoji određeni strah kod građana. Oni ne znaju da li će sutra imati posao, ne znaju da li će sutra dobiti novu količinu novca, samim tim više štekaju te pare umjesto što sulu dobacaju kupujući pivo i ostale gluposti. Druga stvar, postoji onaj moment da građani ne znaju ko živ, ko mrtav sutra i tako dalje, ne znaju kako da se ponašaju. Zato su ljudi generalno mnogo spremniji da danas uzmu 100 evra nego za 5 dana 300, jel tako, karikiran primer, zato što su generalno nesigurni kako će novac da se kreće, koliko će ga imati i slične stvari. Zato ljudi mnogo više štekaju novac. Druga važna stvar je da u momentu krize postoji inflacija, što znači da je kupovna moć građana mnogo manja. Za istu količinu novca kupujete mnogo manje. To je još jedan od razloga, čak i ako ne postoji strah, iako to nije nužno tačno, u tom momentu manje trošite i generalno štekate novac. Frame je sledeći. Kompanijama kada damo novac, taj novac svakako jednog dana završi kod ljudi. Samo što su one mnogo iskusniji akter na tržištu, mnogo bolje znaju da hendluju tim novcem i zato će taj novac bolje da se obraće u ekonomiji. Zašto su korporacije bolje? Prvo, imaju više informacije o tržištu. Konstantno nadziru kako tržište funkcioniše, imaju čitave timove ljudi koji se ovim bave,
kompleksne strukture koje znaju u svakom momentu kako tržište funkcioniše. Druga stvar, imaju mnogo više iskustva to kada treba trošiti, koliko treba trošiti iz manje više istih razloga, što znači da su bolji akteri na tržištu. Obratite pažnju na vrlo važnu stvar. Kompanije kada dobiju novac, one taj novac moraju da troše. Ne mogu da dozvole sebi da sede konstantno na ogromnim količinama novca. Iz razloga što ako to rade, ne utiču u tokovima razmene, u prodaji, u preradi i sličnim stvarima. One samo jednu količinu novca štekaju čisto u ekonomskoj kriznoj situaciji kada propadaju i tako dalje, ali veliku količinu, odnosno najveću količinu novca, oni konstantno vraćaju na tržište tako što šta rade, Janko? Prave nove poslove. Zašto je ovo važno? Kako prave nove poslove? Prave nove proizvode, šire se u druge gradove, slične stvari. Moraju konstantno da izbacuju novac iz svojih kasa i da ga vraćaju u tržište da bi učestvovali na tržištu rada i slične stvari. Ne hvala, posle ćemo prihvatiti pitanje. Zašto je ovo važno? Zato što ovo znači da konačno imate više posla koji dugoročnije traje. Ovo je upravo moment u kome jedemo slučaj vlade, zato što moment u kome se ovo dešava, to je moment u kome građani dobijaju te pare. Jedini komparat u ovoj debati postaje kako će te, ko će te pare da koristi, odnosno kroz koje kanale će te pare da teku, a mi smo vam upravo objasnili da, da su upravo kompanije neko koje iskusniji s ovim stvarima i bolje ga generiše. Zato će ove pare svakako završiti kod ljudi jednog dana, samo što će bolje da dođu do njih umjesto da se štekuju u džepovima njihovih farmerki po 6 mjeseci do kriza ne prođe. Ako oni budu kasnije teli da furaju moment automatizacije i to će da ode u firme koje se automatizuju i ljudi svakako ne zarađuju, mislimo da takva stvar nije komparat. Mislimo da firme koje dobijaju pare od države u ovom kontekstu jesu firme koje se uglavnom baziraju na ljudskoj radnoj snazi i slične stvari. To je moment u kome će ti ljudi više novca da imaju, u kome se taj novac zaista vraća u ekonomiju. Obratite pažnju na sljedeću pretpostavku. U momentu kada ste zaposleni i dobijate platu, tako što smo mi vašoj kompaniji dali pare, u tom momentu ste spremni da trošite te pare, jer imate posao. A u momentu u kome vam Vučić da 100 evra, to niste spremni da radite, jer svakako nemate posao, pa bolje da ja to zaštekam. Još jedna vrlo važna stvar. Kada postoji ekonomska kriza, mi ne znamo za ekonomsku realnost. Ne znamo kakav je tačno odnos ponude i potražnje na tržištu, jer se on generalno sjebe u momentu kada postoji ekonomska kriza. Najbolje informacije se upravo dobijaju kada postoji veća transakcija na tržištu, što je dokazano, odnosno većom količinom novca na tržištu, što smo mi malo kroz ovu analizu dokazali da se više dešava kod nas. U tom momentu država dobija bolje informacije kako da se ponaša na tržištu, odnosno koji je konkretan odnos ponude i potražnje za različite proizvode, šta treba proizvoditi, koje biznise treba stimulisati, gdje je potreban bailout, gdje nije potreban bailout. Šta ovo znači? Da država ne troši uludo količine novca koje ima, nego ih daje na stvari koje su jako važne. Dugoročno ovo dovodi do lakšeg i bezbolnijeg izlaska iz krize, što je mnogo veći impakt nego bilo šta što priča prva vlada. Druga stvar, mala i srednja preduzeća. Obratite pažnju na sljedeću stvar i zašto su one važne. Pre toga samo jedan primjer. Danska je za vrijeme koronavirusa 13% GDP-a dala na posticanje kompanije da ne otpuštaju ljude. 53.000 dolara, ko zarađuje više ili toliko godišnje, taj dobija 70% plate unapred, samo da ne bi otpustio ljude. Ovo zamrzava ekonomiju i dovodi do toga da ta preduzeća rade. Zašto je ovo jako važno? Zato što su mala i srednja preduzeća kičma mnogih mesta na svetu. Srednja Amerika, Michigan, Detroit i ostala mesta. Ali zašto je važno da ovakve kompanije ne propadaju? Jer oni održavaju ovim ljudima koji tamo žive veze sa spoljašnjim svetom. To znači da u momentu kada više ne funkcionišu, slabi se mreža ljudi sa spoljašnjim svetom. Samim tim slabi se razmena koju ljudi imaju sa spoljašnjim svetom. Samim tim ova mesta ostaju duže u krizi i ljudi često ne mogu da se izvuku iz nje. Pa da kada kriza generalno prođe možda za celu državu, ona ne prolazi za određena mesta kojima je krucijalno da se ovakve stvari ne dešavaju. Više razmene dovodi do toga da su ljudi tamo generalno povezaniji, da generalno postoji tržište i da generalno ljudi ostaju zaposleni. I možda još jedan od jako važnih impakata, ja se izvinjam što nisam primio pitanje, ali siguran sam da će Đongo to raditi umjesto mene, pošto imamo dosta. Još jedna važna stvar, obratite pažnju da kada dajete pare kompanijama, ovo je bailout moment, ovo se dešava redovno, vi obično dajete uslove kompanijama kako će da posluju. Što znači da možete da im zadate određene uslove koji danas ne postoji, koji danas ne možete da kontrolišete. Na primjer zaposlenje, na primjer potrošnja, na primjer što je jako važno u određenim situacijama, environment policy, odnosno zagađenje i slične stvari. U momentu u kojem im date određenu količinu novca i time ih spasete od bankrota, u tom momentu možete da imate, kako bi se to reklo, ne mogu da sad nađem bolje reći, leverage nad njihovom potrošnjom, odnosno možete da ih kontrolišete, da ih uslovljavate i da radite određene stvari koje danas ne možete da radite u mnogim zemljama, što mislim da je jako važno. Ovo su 4 unikatna impakta.
koje jedu slučaj vlade, objašnjavaju im da svakako ljudi na kraju dobiju te pare samo kroz boljeg i iskusnijeg aktera, spašavaju male i srednje preduzeća, vraćaju novac u ove zemlje i pomažu kompanijama, odnosno pomažu državi da ima kontrolu nad kompanijama. Ako to nije dovoljno, ja ne znam, onda vi dajte ljudima te pare. Ljudi ne troše pare na jahte, ljudi ih štekaju. To je najvažniji frame. Hvala i doviđenja. Možemo dalje. Živ sam, samo sekund. Kod Đoleta u njegovom slučaju ljudi jedu zemlju i žive nekako i posle kompanije kreću da rade. Jer kod njega oni pričaju da ljudi ne rade, jel te kompanije ne rade u to vreme krize, imaju neke pare da mogu da ih ulaže šta god, u šta god da ulažu, niko ne zna, jer čak ne mogu ni da investiraju jer niko ne radi u tim situacijama, ali u šta god da ih investiraju ljudi ne kupuju proizvode, jer kao ljudi nemaju para, a ljudi štekaju pare, ali ne kupuju čak ni one osnovne proizvode da jedu niti šta. Šta se u realnim situacijama dešava je da ljudi gomilaju zalihe, jer ljudi nisu sigurni, posebno što je on rekao, ljudi nisu sigurni kako će se ekonomija razvijati, ljudi nisu sigurni kako će se tržište razvijati. Posebno što ekonomija raste, ljudi mogu da opipaju toalet papir koji odnesu u WC, zato i kupuju 700 rolni toalet papira kad je koronavirus počeo, jer oni onda su sigurni da bar imaju neke osnovne stvari kojima mogu da se izdržavaju kad im država da te pare. To je ono što se desilo manje više sa svima. Nevezano sad kod nas nisu ljudi dali pare i generalno u stranstvu još nisu dobili pare, ali je generalno potrošnja dosta porasla. Unilever je zabeležio 20% veći porast svoje potrošnje sad u ovih dva meseca zadnjih. Šta je razlog tome? Razlog tome je strah ljudi. Ljudi hoće da se obezbede, ljudi ne jedu pare. Ljudi jedu stvari koje kupuju. Sad se ljudi cimaju da što više stvari kupe koje mogu. To je način kako ljudi okreću pare. Kompanije u ovoj situaciji ne mogu toliko previše da okreću pare jer nemaju šta da ih ulažu. Oni mogu dugoročno, nakon 3 meseca, da ulažu u proširenje kapaciteta ili da daju te plate o kojima bi pričao. Gde onda komparativ ukoliko kompanije daju plate radnicima i onda samo pare krođu, država da pare kompanije, one samo prođu kroz kompaniju i dođu do građana. Onda komparativ ne postoji. Manje više ista situacija. Pretpostavka je da se te pare zadržavaju kod tih kompanija za neko vreme. Mi kažemo da je mnogo bolje odmah da damo ljudima te pare, jer oni znaju na šta tačno žele da ih potroše. Nisu želje ljudi svima iste, da svi kao žele sad istu stvar i onda mi bolje da damo svim kompanijama pa kao one odlučit će. Ne, ja ako hoću, ja ću kupiti 7 miliona toalet papira rolni, ako mi trenutno treba i ako ja mislim da mi to treba. Ako mislim da mogu da preživim sa time. Meni je to okej, jer ti dobijaš platu pa sam odlučuješ šta ćeš da kupiš sa tim. Dalje, oni pričaju da će pare svakako završiti kod ljudi. I kao onda je nekomparativno. Pa ja mislim da pare neće nužno završiti kod ljudi, jer ti kad daš pare kompaniji, kompanija te pare troši i kompanija dobija svoj profit, a ona samo za uzvrat prodaje proizvode. Da je ovo što ti pričaš tačno, onda je verovatno i u statusu quo Jeff Bezos ne bi imao 110 milijardi, nego bi imao, ne znam, 25.000 mesečno. Što nije tačno. Kompanije zarađuju dosta para u ovim situacijama i kompanije dosta para ovako mogu da zarađuju. Sad ne možete vi samo da branite, ovde će biti kao nekih bailoutova. Bailoutovi će postojati, ali ovo neće. Bailoutovi može postojati i kod nas na našoj strani kuće. Vi morate da branite da država podržava svaku malu firmu o kojoj mi pričamo i da država, kao što se sad radi u Srbiji, svakoj maloj firmi daje procenat para ili za random broj zaposlenih ili da svakoj daje isto kako god. Ali svaka kompanija mora dobije broj para nevezano za njenu profitabilnost. Bailout je drugo, bailout može da se dešava na obe strane kuće. Dalje, da, okej, ništa više što se tebe tiče. Šta su vam mi pokazali? Zašto je ljudima mnogo bitno da oni zapravo imaju te pare kod sebe? Ljudi nužno osjećaju mnogo veću sigurnost kada oni misle da mogu da menjaju svoj život. Što znači da mene, čak i da je ovo što si ti pričao tačno, da će ljudi štekati pare, meni dalje boli kurac da ljudi štekaju pare ili ljudi ne štekaju pare, ukoliko su oni srećni kako ih oni sami troše. Mislim da je to ono benefit sam po sebi, jer sve ti što radiš kao ekonomske politike, radiš da bi ljudi ono bolje jeli, bolje se hranili, samim tim bili srećni. Ukoliko mi dokažemo da su ljudi srećni, kao okej, mi smo bolji, to je ono preveliki claim za sad, ali nije ni bitno.
Dalje ljudi vole da kontrolišu svoj život. Ljudi mogu mnogo bolje da kontrolišu svoj život kad mogu sami da odluče, e sad ću ja otići, kupit ću ono četvrtinu bureka, pola bureka, mala četvrtina, jebi. I naješću se od toga. Ukoliko ti njima ne daš te pare, oni ne mogu takve odluke da odnesu. Za milijardu drugih stvari koje oni hoće da kupe, oni ne mogu da donesu tu odluku. Znači da su ti ljudi nesrećni zbog toga. Dalje, ljudi generalno vole kad ono osete da imaju pare kod sebe, jer to ih čini ono, ne da ih čini nešto da misle da su bogati, ali ih čini da mogu da imaju veću kontrolu nad tim i veću sigurnost nad svojim životom, jer kao ako se desi neko sranje dalje u životu, oni dalje misle da kao mogu ja da promenim to, mogu da kupim, ako ništa drugo mogu da izdržim narednih mjesec dana, ono da se ne kurčim previše, ali mogu da izdržim da živim pristojno. Dalje, šta vam je Kaća pričala je da ove kompanije će nastaviti da rade. Posebno ako pričamo o SMI-zima, o malim i srednjim preduzećima, te kompanije su nastale da zadovolje određenu potrebu ljudi koja nije nešto prevelika, jer inače bi to pravio Nestle, verovatno, ili bi pravila tako ono P&G, neka prevelika kompanija. Što znači da te kompanije, ono, mislim, i pretpostavka je da te kompanije imaju do 50 radnika ili do 10 radnika, nisam siguran kako to beše ni ide. Ali svejedno, koliki god je broj, te kompanije su nešto što nije previše teško skupiti. I sad, ukoliko postoji tražnja za Jafom, sad gde mi dobijamo problem? Verovatno će na našoj strani neke kompanije jebi ga propasti i neće nastaviti da rade. A šta je komparativ? I dalje njima taj poslovni prostor ostaje. Čak i ako su ga iznajmljivali i te mašine im ostaju. Čak i ako su ga iznajmljivali i sve to, oni u budućnosti mogu ili da iznajme taj prostor opet, ili da koriste te iste mašine. Znači da oni mogu samo da zaposle ljude. Čak i da su im dali otkaz. Uzmemo najgoru stvar na našoj strani kuće. Da su svi ljudi dobili otkaze koji rade tu. Oni su dobili pare da prežive krizu i nakon toga oni mogu da ponovo otvore te firme i verovatno će oni biti prvi koji će biti tu zapošljeni i život će se nastaviti manje više kao što je pre toga bio. Pre nego što nastavim, ajde pitanje neko ko ima. Nek se javi ko će. Neće niko pitanja, ja? Dobro. Znači, čak i da ljudi dobijaju pitanja, jesi ti napisao može, Đongo? Jesam, brate, sam mi nešto zabagovalo. Ajde, ujde. Što se setkaš. Ne, samo sam teo te pitam, Znači, rekao si u nekom trenutku da ako damo pare ljudima da će moći da kupuju neke stvari. Kako možemo da opravdamo njihove kupovne preferencije u trenutku kada su uplašeni za svoj život i kupuju 750 tona toalet papira, a to im realno neće pomoći da ga jedu dva meseca? Ćao me kurat zabole, šta će oni da kupe i kako će ja trošiti taj toalet papir? Vratno neće kupiti za 5 dana opet 750 tona toalet papira, nego će ga trošiti i od sledećeg para će kupiti da jedu. Ali mislim da ukoliko ljudi hoće neracionalno da kupuju stvari, a da pritom gladuju, to je nešto što verovatno neće se desiti. Tako hoće prvo svoje basic potrebe da zadovolja, nakon toga će kupiti milijardu papira, a neće kupiti klincu kolca. Zabole me šta će kupiti od tih stvari, šta god on misli da je njemu bolja odluka, ja to ni u statusu ko nikad nije kriza, mi to nemamo pravo da odlučujemo. Tako da, šta smo vam mi doneli? Mi smo vam doneli da principijalno mnogo je bolje da kao država mnogo veće pravo građanin ima da se preferira i da građanin bude zapravo u centru naše pažnje i da smo mi tu da održimo ono što građanin hoće, a ne nego neka kompanija, jer građanin nije birao da se nađe u toj državi, niti je birao bilo šta što se dešava u toj državi, sve manje više politike, ali ništa kako je rođen nije birao, dok je kompanija nešto što je stvoreno. To je dosta slično kao kada smo mi prioritizovali drvo u Karađorđevom parku pre nego građanina. Mi mislimo da uvek treba da damo više izbora tom građaninu. I druga stvar je šta smo mi dokazali, da će ekonomija nakon ovoga se mnogo lakše oporaviti, jer za funkcionalnu ekonomiju je potrebno da ti građani mogu dovoljno da kupuju. Kod nas to imate, kod vas to nemate, tako da glasi za mene.